pa koliko vas je, pa ko, na koncertu AC Lukasa za izbore za mesne zajednice, bokteri, da. Au, nekako ćemo se ovaj, snaći. Dobro večer, još jednom i dobrodošli na druženje sa Zoranom Kesićem i sa Newsnetom. I pošto imamo mali problem, em vas ovde ima puno van sedišta, em ima dosta ljudi napolju, tako da ćemo napraviti i za njih jedan skraćeni ovaj, program posle. Ako se ne ljutite da krenemo odmah, jer pretpostavljam da nas čeka jedno lepo i zanimljivo večer. Ja ću za početak da vam pojedinačno predstavim ljude koje stoje iza Newsneta i koji u stvari prave tu čuvenu emisiju 24 minuta. Za početak predstavit ću vam prvo Miroslava, to je jedini neženja u ovoj ekipi, pa ako slučajno vam se svidi i vi ste, jel, onako, dobra prilika, slobodno. Miroslave, dobro večer. Miroslav je inače momak koji pravi sve one grafike koje vidite na internetu i koji je napravio i ovaj plakat, jel, za vas. Čovjek koji je shvatio da ipak ne može da se samo živi od zafrkancije, da ne kažem neku drugu reč, nego mora da se živi od pravog rada. Viktor, Viktor predaje norveški putem Skype-a. Evo da pozdravimo i Viktora. Viktor, izvolite. U ovoj ekipi imamo i heavy metalce. U duše, nema veliku i dugačku kosu, ali razume se u heavy metal kao neki ljudi iz Kruševca u narodnu muziku. To je naš drug Nenad. Nenad zvani Ajkula, znaćete kasnije zbog čega. Najozbiljniji član ekipe je ujedno i urednik Newsneta, čovek koga Vučić, nažalost, nije zvao na ćevape. To je naš drug Marko. Marko, izvoli. Ovo mi je ostao dužan posao. E sad, postoji mnogo različitih teorija šta je to potrebno da ima muškarac, da bi bio pravi muškarac. I nećete se ljutiti, mi smo došli do sledećeg zaključka. U pitanju je jedna reč koja ima pet slova. Prvo je K, drugo je U, treće je R, četvrto je A i peto je... Ne, gospođo, nije ono što vi mislite. To je kuraž! Zoran Kesić, čovjek koji ima kuraž. E da, bilo bi nepristojno, ja sam najatko loči novinar na privremenom radu u Šapcu. Kao što znate, uskraćeni ste posljednjih jedno dva meseca da gledate i da uživate u emisiji 24 minuta na televiziji B92 i nevezano od toga da li je ima ili nema, mi negde od prošle godine, tako negde od proleća, putujemo kroz Srbiju i pokušavamo malo da razbijemo i ove čudne oblake nad Srbijom i sve ovo što se dešava. Tako da, evo, večeras smo došli u Smederevsku Palanku i ajde da na početku probamo da budemo malo humoristični. Nekako mi vašem gradu više leži ime za malo. Za malo železaru da dobijete. Za malo naprednjaci da dođu na vlast. Za malo da pobedite i na farmi, ono. Za malo i čovek da postane narodni poslanik prvi ispod linije, ono, ko na fakultetu, jel? Tako da, evo, došli smo večeras kod vas, imat ćete vi prilike da postavite pitanja Zoranu Kesiću i ekipi Newsneta, ali ono što vas vjerovatno najviše zanima u ovom trenutku, to je kakva je sudbina emisije 24 minuta. Pa Zorane, ajmo na početku da budemo malo ozbiljni da kažemo šta nas i kad nas očekuje. Emisija je lepa samo dok se čeka, dok od sebe samo nagoveštaj. Da, nekako je suđeno izgleda našoj emisiji, već od prve epizode se postavlja pitanje hoće li biti sledeće epizode i to je nešto što nas nekako prati od samog početka, nekako smo se mi već i saživali sa tim večitim pitanjem hoće li biti sledeće epizode i hoće li biti sledeće sezone. Malo nam se to već i popelo na glavu, pravo da vam kažem,
Tako da sad, kad saberem, mi malte ne, evo, šest meseci imamo emisiju, šest meseci nemamo emisiju. Što je ovako problematično, pogotovo ako znamo da to znači da šest meseci nemamo ni platu od emisije. Poslednje što smo se dogovorili sa našom matičnom televizijom B92 je da od marta nastavljamo sa emisijom. Dogovorili smo se, još uvek nismo doduše potpisali, ali znate kako je. U stvari ne znate. Decembar, januar i februar neće biti i nema emisije. I ono što je meni lično najteže palo, a verujem i momcima, je što nismo imali priliku da na triumfalan način kao ranih sezona zaključimo jednu lepu i uspešnu sezonu tom novogodišnjom emisijom, za koju svakako i sami znate da bi bilo pregršt lepog materijala koji smo imali tokom cele sezone, ali eto, sav taj, barem u meni koji se nakupio i bez što nismo imali emisije za ovo vreme, ja bih voleo da ostane u nekim tragovima i onda u martu kad se vratimo da zajašemo ozbiljno i da damo sve od sebe, da ostanemo na nivou onoga što svi očekujete od nas. Tako da dobra vest je da bit će emisija u martu. Eto. Valjda. Ekipa, ako bi pričali o emisiji 24 minuta, ono što mora da znate, a to je da sve ono što Kesić pročita, ovi ljudi pored njega napišu. Sam upravo sam dobro rekao da nisam. Nisam, znači Kesić nešto napiše. Pa, to i tamo. Moje ono budale, znaš, to ja. Najbolje napišu to budale. Evo da pitamo Marka isto na početku. Marko, kako uopšte nastaje emisija 24 minuta? Prodara reče svima, pa emisija nastaje tako što kažemo Kesiću da dođe oko pola dva, dva oko nas u redakciju, Kesić dođe oko tri i onda nekad do pet, pola, šest čeka nas da završimo s nekim glupostima koje radimo. Ne znam, kolega gleda fotografije na Facebooku i sve ostalo, tako da onda nekad oko pet, šest, nakon nekoliko svađa počnemo da pričamo šta bismo mogli radimo te nedelje u emisiji i ništa, gledamo koje su aktualne vesti te nedelje i gledamo šta od toga nam je inspirativno i šta bi se mogli da obradimo. Tako da, u principu, taj rad na emisiji traje nekde 2-3 dana. Efektivno možda 10 sati. Mislim si pretjerao dobro. Ne treba sve ni otkrivati, treba narod da bude u iluziji da se ozbiljno, posvećeno radi na emisiji. Da, radimo znači 7 dana u nedelji. Kao Vučić to 25 sati dnevno, da. Ali da, ono što si lepo pitao, mnogi imaju kao tu dilemu da li Kesić samo čita ono što mi napišem ili obrnuto, da li Kesić to sve sam stvara, pa onda piše na Twitteru Kesiću care, Kesiću legendo i to neka napiše neku foru koju sam ja smislio, a sam slavu pripan uzme Kesić. Tako da neka, to je moć televizije. To je moć televizije, primetio sam da je Kesić dobio ovde jači aplauz nego mi, ali to je sve, to je tako proplesno. Činjenica samo da... Pa jeste, evo moram da otvorim dušu ovde pred punom salom. Može jedan aplauz za Dražića, stvarno. Činjenica je da mi svaku emisiju zajedno radimo, osim nas, ovde tu je još kolega Darko Crnogorac koji piše pseudonim Soko Sokolović, tako da... Ima malu bebu, pa nije večera sa nama, morao je da obavi te roditeljske dužnosti. Tako da, zapravo, svaku emisiju zajedno radimo i na kraju mi zapravo i ne znamo koja čija fora, zato što ne radimo tako što se kao ja napišem jedan prilog, ne na drugi, Zoran treći, već stvarno u tom nekom razmišljaju naglas nekim šalama, mi na kraju ni ne znamo, ali ja počnem neku fazu, neko se redovođe, treći doda nešto finalno, tako da zaista na kraju je nekad teško i reći šta je ko smislio, ali da, budala je smislio Kesić, to mogu jedno potvrditi. Zorane, emisija 24 minuta, kao što si rekla nam na početku, je stalno na nekoj ivici. Pa da, bilo bi lepo da je na ivici, nažalost mislim da je više na Aleksandru nego na ivici. Mada, vidjet ćemo možda u sledeće sezone da se fokusiramo malo više i na ivicu. Ima materijala, Bogu hvala. Ivica se čuje da bi bio. Zvao me Ivica Dačić da... Jesam vam to pričao? A pa da, nismo se videli. Zvao je Dačić telefonom. Ja sam bio kod kuće i nepoznati broj i kaže ovde Ivica Dačić. Ja kao, jeste, mislim neki drugar me zveza. Kada ono stvarno Ivica Dačić. I pozovem ženu i stvarno Ivica Dačić kaže, gostovao je na Bulevaru, u emisiji Bulevar,
i nadao se da ću ja biti tad na televiziji, nisam bio, pa je zamolio za moj broj da me pozove. Kaže, volite vi gospodine Kesiću da idete u kafanu? Pa volim. E, kao što vi mene zezate u emisiji, tako ću ja vas da nateram u kafani da pevate. Jesam otišao u kafanu? Ne. Biram društvo. Mada lepo pevam. I Miljacku volim lepo da zapevam. E, ajde sada onda da ostavimo malo Kesića, pošto njemu pripada sva slava, svi honorari i tako dalje. Ajde da samo, ako ste raspoloženi u nekih 5 do 10 minuta, da pogledate jednu kratku prezentaciju šta je u stvari Newsnet. Newsnet, pretpostavljam ovde naročito ovu malo mlađu generaciju da redovno prate Newsnet, a i ova sala pokrcata govori o tome. Pa ja sada ne bih mnogo pričao, Marko, ako hoćeš ti da jednostavno malo... Mislim da Viktor počne. Ili da Viktor krene. Kako je nastao Newsnet, šta oni to rade i ono što je stvarno zanimljivo, a to je da u današnjoj Srbiji vi ne možete da lepo kažete šta je prava vest, a šta je Newsnet vest, jer smo toliko puni apsurda da to nije normalno. Viktor, izvoli. Hvala. Pa Newsnet je nastao pre nekih više od 5 godina. Prvo je nastao na Facebooku u obliku vesti kako i danas možete da pročitate na sajtu, znači to su izmišljene vesti, međutim mi volimo da kažemo, iako je neka vest izmišljena, ne mora znači da nije tačna. Tako da nikad se ne trudimo, ovo što ti kažeš, da vesti sad pokušavaju da prevare nekog, vrlo je jasno da su sve vesti lažne, ako malo bolje pogledate sad, ako se desi da neko nasedne, super, ali nije to nikad bio cilj. Znači nastao je prvo na Facebooku, malo kasnije se sve to prebacilo i na web sajt. Ovo je jedna od prvih vesti, tada je još uvijek bio u izgradnji ovaj most u Beogradu, ne znam da ste čuli, imamo sad novi most taj. Jedna od prvih vesti je bila ta da umjesto mosta će se izgraditi ogromni krst. Na mostu. Na samom mostu, sa restoranom na vrhu ovaj krsta koji se okreće i posna jela ima sredom i petkom, pravoslavni restoran. Konobari valjda je trebalo da budu obučeni kao popovi, nisam siguran. A to je bilo vreme izgradnjenog velikog krsta u Kragujevcu? Jeste, i to je bilo beogradski odgovor na taj krst u Kragujevcu. I mnogo ljudi je iz nekog razloga stvarno poverovalo u to vest, iako je, kao što čujete, prepuna vrlo ovako velikih nebuloza. Kasnije se sve to prebacilo na web sajt. U početku nismo imali reklame na sajtu, kao što vidite na ovom baneru. Taj baner više ne postoji, sada smo svi jako, jako bogati. Znači može da je privatna inicijativa bez puno doprinosa od strane vlade Srbije, uspjeli ste, jel? Ovu vest je napisao kolega Marko, još jedna od tih vesti na koje su ljudi naseli, međutim ovo je bilo interesantno zato što su mnogi mediji po prvi put naseli na ovo. Marko, hoćeš ti možda da... Hoće, hvala Viktor. Pa, dakle, Njuz je pratio taj neki fenomen tog prvih mjesec, dva, tri dana, da su mnoge naše vesti, kao što kaže Viktor, mi nismo planirali da bilo koga prevarimo, ali smo shvatili da će neki čitaoci poverovati nekad u neku vest, što je kao ajde, još i može se oprosti, ali nismo računali na to da će i neki, nazovi ozbiljni novinari iz nekih ozbiljnih medijskih kuća poverovati u našoj priči i preneti ih. Tako da je ovo jedna od tih prvih priča koje su preneli ozbiljni mediji. To je vest koju sam, jedan od prvih tekstova koje sam ja napisao, kako je u Novom Sadu otvorena... Čujete? Kako je u Novom Sadu otvorena klinika za odvikavanje od lajkova na Facebooku. Ja sam tek nedavno shvatio da je neki izmišljeni lekar koji je vlasnik te klinike, da se zove dr. Stefanović, ali uveravno vas da je bila 2010. godina, to nije ovaj dr. Stefanović, kome možda... Pa nije, tad nije doktorirao, tad je bio master. Tad je završao u srednju školu. Tako da, evo, ta je vest zanimljiva zato što, ajde, preneli su neki mediji, ali nam je bilo zanimljivo što su nas zvali iz Hrvatske, neke emisije Red Carpet, njihov neki celebrity magazin, koji je hteo da dođe Novi Sad i da snimi tu kliniku i da intervjuiše tog doktora Stefanovića.
tako da je kolega Dejan koji je pričao sa tom novinarkom, on je imao par sekundi dilemu da li stvarno da promo, da napravimo potpunu subverziju, da nađemo neki prostor, da se pola nas obuče kao lekari, pola nas da budu neki neurotični korisnici Facebooka koji tako klikću i imaju tikove i slično, ali je shvatio da je to realno mnogo veliko cimanje i onda je rekao, ok, ovo je izmišljena vest, ceo naš sajt ima izmišljene vesti, i oni su rekli, ok, doviđenja, prijatno, da bi nakon par minuta zvali i rekli, pa ovo je fenomenalno, mi ćemo doći da napravimo prilog o vama. Tako da su i došli i to je bilo jako bizarno jer su pre nas na toj emisiji bio prilog o, ne znam, Sadomazo klubu u Osijeku i ne znam kako meš klubu u Zadru, tako da smo mi zapravo bili jedini obučeni u toj emisiji. Ali, što je možda i bolje. Ali, ta vest recimo još i može da se poveruje jer kao postoje stvarno klinike za odvikavanje od svakojakih gluposti, ovo je znači samo malo ekstremniji primer, ali ovo je vest koja je nastala par dana pre ili par dana posle, to je Viktor napisao. Hoćeš ti možda ispričati nešto o tome? Hoću, hvala ti. Da, ovo je bila vest, otprilike pre pet godina se dešavalo, isto kad je bio izbor za Ninovu nagradu. Stavili smo da je Jelena Karleuša na osnovu njenih tadašnjih nekih kolumni koje je imala u Kurinu nominovana za Ninovu nagradu. Odnosno, ušla u najuži izbor za Ninovu nagradu i ljudi su stvarno poverovali to, nama je bilo jako čudno. Jer te sve kolumne kad se saberu ne mogu baš da budu knjiga, ima možda 10 strana. Ali kakve? Ali da, verovatno je ni na kvantitet nego na... Zamisli da je Ceca pisala kolumne, kako bi to bilo? Pa već bismo... Već to je Nobelov odmah, da. Tako da, počeli smo tu da shvatamo da ljudi, makoliko od mi da onako nekako napišemo nebuloznu vest, ljudi će i dalje poverati. I dan danas se dešava, mada sad ljudi već znaju za sajt i retko se... Kad desi da... Za malo radi nikako. Da, da. Redko se desi da neko poveri. E, ova vest, zato čoveka iz ovo ne šajkula. I šta god uradi dalje u životu, ostaće ne šajkula. Ali ova vest je vest koju su prenele svjetske agencije. Vest je stigla čak, ili tako, Nenade, u Australiji i ovaj Srbiji proglašen za ličnost godine. Pa, mislim, stvarno, to toliko je apsurdno i toliko je zanimljivo da treba da pustimo Nenada da ispriča do kraja. Da napomenemo pre toga, pošto mnogi ljudi pitaju, Neša Ekola nije u srodstvu sa Nešom Galijom. Da, naravno, još uvijek pokušam da ga prestignem u pretrazi na Google-u, tako da treba će još puno posla oko toga. Pa ništa, ova vest je nastala za nekih pola sata otprilike i bilo je čak i nekih polemika da li ćemo ovo uopšte objaviti jer nam nije bilo baš najjasnije koju poruku šalje. I onda smo na kraju prelomili da je objavimo i ona se tu čitala onako solidno zato što je tih dana bila aktuelna ta priča o turistima i ajkulama u Egiptu, što je bila onako prilično opasna situacija za one koji su tamo i na kraju smo mi objavili taj tekst i najpre se, da kažem, upeca opet bez ikakve neke naše namere makedonski list Večer koji je tu vest stavio na naslovnu stranu svog štampanog vikend izdanja. Dakle, to je najgora moguća varijanta koja može novini da se desi, da stavi lažnu vest na izdanje koje se čita tri dana. Posle toga smo mi mislili da je to neka crvena linija, da ništa bizarnije ne može od toga da se desi, međutim opet su Makedonci odigrali veliku ulogu, njihova novinska nacionalna agencija Mina je prevela tu vest na engleski i pustila je u eter. I to je situacija jednostavno kada imate novinsku agenciju koja ima određeni kredibilitet, kada ona objavi vest, to se već onda prenosi bez neke velike provere i slično, tako da je ta vest završila bukvalno na svim meridijanima od Amerike do Kine i Saudijske Arabije i išlo je dotle što je pomenuo Nenad da je na pojedinim blogovima u Australiji Dragan Stević, glavni akter ove priče, proglašen za ličnost godine. Najbolje su, kasnije su... Samo sekundu, ako možda vratiš, ovo je spisak svih medija. Nije svih. Ne, svih deo medija koji su objavili tu vest. Znači imate tu i RTL, i New York Post, i Danas naš, i Vesti online, i Pravdu, znači
To su sve ozbiljne kuće koje su ovu vest objavile kao pravo. Da, i to je tek, dakle, mali deo medija koji su preneli tu vest, a onda je neko od, da kažemo, malo ozbiljnijih medija ispitao priču i došao do istine, šta se tu zapravo desilo, da to nije prava vest, da su svi ti mediji, da kažemo, naseli na izmišljenu priču. Najdalje su sve u tome otišli Rusi, koji su čak konsultovali naučnike, fizičare, i evo ovde vidite jedan grafik koji su oni napravili. Sve su lepo izračunali. Naravno, oni su konsultovali stručnjake koji su zaključili da bi to moglo da se desi pod određenim okolnostima, ali da ne bi trebalo pokušavati da se izvede. Oni su čak u ovom tekstu, to jest u tekstu koji prati ovaj grafik, oni su pozvali Egipatsko ministarstvo turizma, koje je reklo da nemaju pojma o svemu tome. Tako da oni su zapravo prvi koji su to ozbiljnije istražili i shvatili šta se tu sve desilo. Zapravo shvatili su da se to nije desilo. A pritom nije da tekst nije imao neke detalje koji bi mogli da ukažu da to nije, da je izmišljena priča u pitanju. Mi recimo u tekstu govorimo o tome da je on skočio sa litice u more, a većina onih koji su bili u letovalištima u Sharm el-Sheikhu dobro zna da tamo nema litice uopšte. Jednostavno niko nije mogao da skoči sa tako nečeg. Tako da je to ta neka priča koja je doživjela globalnu neku popularnost i sad skoro je bilo 5 godina od objavljivanja te priče, i baš u tom nekom periodu se ovaj tekst na neki način ponovo povampirio, ponovo su ga preneli neki veliki svetski sajtovi poput 9gag ili Reddit. I mi smo pomislili, o Bože, neće valjda opet sve da krene iz početka, ali na svu sreću nije, negde zadržalo se na tim sajtovima, iako je tu imalo opet veliki broj komentara i observacija čitalaca. E sad nam je žao što nismo uspeli da danas dovedemo u Smederevsku Palanku i premijera, čujemo da veoma često dolazi ovde i pomaže, pa da nam prevede ovo sve što piše sa ruskog, ali vidite, pretpostavljam sa kolikom silom je Srbin udario Ajkulu, eto, prilike mogo bi to da bude. Akulu, da. Tako da se izvinjamo, ne možemo uvijek sve da postignemo. Miroslave, ima još ove... Da, postoji još ono istraživanje u Srbiji koji kaže da je recimo Hrvat skočio na Ajkulu, ništa se ne bi desilo, zato ga i promašio. A dobro, to je opće poznato, ja. Da, mora da bude Srbin. Još sad kad smo pojačeni s ovaj S-300, nema problema, ja. I ništa, ono će svet konačno saznao šta je to Newsnet, odnosno u Srbiji kada se konačno zvrtela ta priča, kada su shvatili da naše vesti nisu baš izčujene. Da, treba uključiti tačno. Onda su ljudi postali dosta obazriviji, znači kada se neka vest pojavi u medijima. Prvo su ljudi krenuli da upozoravaju druge da to jeste news, neka naša vest. Potom je krenuo jedan drugi talas, a to je da su sami mediji, kada neku vest žele da objave, a dosta podsjeti na neku našu vest, oni su sami počeli se ograđuju, tako što bi rekli, evo rećemo jedan pravi lice tekst, Che Guevara uhapsio pukovnik poreklom iz Crne Gore, piše: ova vest nije preneta sa portala Newsnet koji izmislio priču Srbine koji ubio Ajkulu. Strogo su se ogradili, tako da ta fraza nije news, je krenula neki svoj život da vodi u medijima. Znači, mi kod nas na sajtu često vidjet ćete, ako ste nekad možda čitali Newsnet, znači da li imate prilike, često čitalci upozoravaju druge čitalce, pa ovo ti je news, naravno oni koji su nasjeli, tako da mi imamo neke naše botove koji to rade, naravno mi niti ih znamo, niti im dajemo sendviče, niti ne znamo koji su ljudi, naravno, ali oni to za nas rade. Da bi na kraju svega, najvjerovatnije, pošto sad te vesti su toliko isprepletane, znači prave vesti sa našim vestima, zato će se na kraju izvrtiti krug, pa će početi fraza jeste news da se ponovo pojavlja za nešto što jeste news praktično. I sad ovaj bio jedan eksperiment, i ljudi su mi rekli, pa dobro, zašto ne biste vi neku pravu vest recimo odneli, odnosno ljudi su, više nisu mogli da vide koje vesti su prave, koje ne, pa smo mi onda sami sad došli zaključak, hajde, zašto ne bismo jednu pravu vest preneli na našem portalu, ovo je vest sa bez dvojke, prizonerima besplatna sahrana, prava vest. Mi smo lepo preneli tu vest kod nas, popisali smo izvor, naravno bez dvojku, stavili smo isti naslov, isti tekst, istu fotografiju se... Moje slipu ukrali.
Da, bukvalno sve identično. I tako smo pustili vest, dosta neki pomislili, aha, super je vest, neki su pojeli da je ipak prava vest. Dakle, na kraju, kada je B92 koja je objavila tu vest, pisala o medijima, odnosno konkretno Newsnetu, sa naslova mediji prenose Newsnet bez provere, gde je iskritikovano, piše da su neprofesionalni novinari koji vesti prenose bez provere, da su da bi ubacili i njihovu vest. Znači, postali su neke vesti sa našeg portala i među njima su ubacili njihovu vest penzionerima besplatna sahrana. Tako da bukvalno se tu nekako pružio još je. To znači, taj novinar koji vratno i tu vest objavio, moguće da je on pisao. Eto, i onda kreću te vesti koje prosto nismo imali ideju kako da ih mi sami obradimo, recimo vidite, mi brka prevarjamo preko sa dođenom ženom. Onda recimo na stranu se pravila vest, bomba se štiga sebi u vazduh jer nije podesio tajme na letnje računje vremena. Ako sećate, nedavno je čak bila vest, doduše postoje tragedija u Parizu, bila vest da je majka jednog od samoubice koji se razneo rekla on nije hteo da ubije nikoga, bio je samo pod stresom. Pukao je zbog stresa, bilik, tako nešto da sam rekao. Pa recimo ima isto vest da je Federer prestao da se brije od kad mu istekao ugovor sa žiletom i tako već. Znači ima tih vesti zaista dosta za koje je teško utvrditi koje su naše, koje je tuđe. E, sada možemo da pitamo i Kesića, da li je prava vest ili lažna vest ova koja se juče pojavila, a to je da polovina Srbije, Srba živi od Vučićevog rada. Polovina Srbije živi? Od Vučićevog rada. Od Vučićevog rada? Na koji način? Pa tako je bio naslov vesti jedne juče. A nije njuz? Jeste njuz! A jeste njuz! Kako te navuko? Navuko me, da, pa ne bi me začudilo i da je prava vest. Da, jer ima tih medija koji tu zaista mogu da zamislim tu vest u određenim novinama. Prava vest bi bila da cijela Srbija živi od Vučićevog rada. A Kesiću, kaži nam kako ste vi kao ekipa preživjeli državni udar? Teško. U bunkeru smo bili. Pa ne znam, mislim, taj državni udar je bio u stvari neki moždani udar. Čini mi se tog čoveka koji je to osmislio. Meni je to, eto, jedan primer jednog državne gluposti. Jer, kao što je bio primer one hajke na zaštitnika građana Sašu Jankovića, gde kreće od tog Informera, pa preuzima Pink sa specijalnim emisijama, pa onda dalje preuzima ministri Stefanović, Selaković i tako dalje, gde glavni baja, gospodin Vučić, ono ko Pontije Pilat, ništa, vidi ruke čiste. Znači, on ne mora ništa da uradi. Tako u ovom primjeru državnog udara... Kako da uradi kad je on obično inostranstvo, to vre? Tako je. I uvek se desi neko sranje kad je on inostranstvo, nevjerovatno. Eto tako i taj državni udar koji, zanimljivo, nije prvi državni udar. Godinu dana pre ovog državnog udara koji nas je udario, smo imali još jedan državni udar, najavljen od strane istog gospodina Vučićevića, kada se također ništa nije desilo. Tako da, meni je nemoguće da se takve stvari dešavaju mimo volje ili makar prećutne saglasnosti čoveka koji se za sve pita. Tako da ja nemam druge nego da pomislim da je to aminovano od strane gospodara. Ako je tako, onda možemo da se zapitamo kome, zašto je njemu u interesu da pušta onog idiota da govori o nekakvim državnim udarima. Zašto nam diže tenziju? I ja sam, verujte, apelovao javno, jedno sam gostovao na N1 i na kraju sam rekao, pozvao sam tog gospodina Vučićevića da se javno izvini zato što nije došlo do nikakvog državnog udara i ako to bude uradio, mi ćemo ga ponovo voleti. Ali nije došlo, sad on je upozorio, zato nije došlo. A, da. On zaslužio stvari orden od tome zato što je predupredio sve to. On je zaslužio orden za jednu sportsku disciplinu, ronjenje. To još uvek nije olimpijska disciplina, ali ima dosta uspešnih sportista u našem društvu u toj... Ne bih sad ima i dece. Pošto si u uvodu večerašnjeg našeg druženja rekao da te je svojevremeno zvao Ivica Dačić, ko te je sve zvao posle emisija? Pa, ono što je možda zanimljivo narodu da čuje, kome nije zvao. A nisi ga ni upoznao, a imao si priliku. Zašto, recimo, mene, niti nikoga iz naše ekipe nije zvao gospodin Vučić? A mi znamo da povremeno ima običaj da pozove novinare i tako.
Zašto mi nismo zaslužili taj poziv? To je meni čudno. Niti me zvao, niti mi je slao SMS, niti na WhatsApp, nikad mi ništa nije poslao. A zašto? Zašto sam ja gori od drugih? Bila bi ipak imponovalo da pozove, da kaže pa kako si Kesiću, pa šta ima u emisiji, treba li nešto, pa zašto nema emisije, da pita, da upita za zdravlje. Zašto ne pozove da pita kad će emisija? Pa ona mi je glavni junak. Ako, recimo, posmatramo našu emisiju humorističku kao, na primjer, seriju Simpsonovi, pa on je Homer. I umjesto da pozove, da upita za zdravlje, pa zar njega ceo svet, evo, jel se vi brinete da će biti emisije? Se ja brinem. Zašto taj čovjek koji je glavni junak ne pozove? Tako da meni je čudno što on ne pozove. Od ovih sitnih riba zvao je Rasim Ljajić, da kaže, jao i gledao sam kad smo zezali, ako se sjećate za neke voždovačke izbore, one lokalne, onaj Bauer, onaj što je Ivan Bauer, znate onaj? On je delio neke pomoranđe ženama, kao simbol borbe protiv nasilja nad ženama. Kao da, imali smo u emisiji, sjećaš se ono, šta može žena sa pomoranđom, kako da se zaštiti, pa može da pogodi nasilnika, ili možda mu štrcne u oko. I taj, kao da nije bilo dovoljno Baueru da deli ženama kao ludak pomoranđa, on se i obukao u narandžasti džemper. Udala potpuno. I Rasim Ljajić je zvao da kaže, toliko sam se smejao što ste onog Bauera, ma komu je rekao uopšte da deli pomoranđe? Kaže, Zorane, baš sam se nasmejao. Ja rekao, Rasime, baš mi je drago, javite nam kad budete imali slične akcije da obradimo. I tako. Je, ali reci kod Rasima kad si postao ćale, kad ste pitali kako će se zvati sin. Budalaština. Znači, zovu novinari, naravno, prave vest, ni od čega. Žena treba da mi se porodi, sve je lepo i normalno. E, u dan voči porođaja, on će sad da me zove novinar Kurira, kako ćete dati ime sinu? Kao prvo, šta ja tebi imam da govorim kako ću dati ime sinu? Jesi mi ni rodi pomoz Boga? Ništa. Ja kažem prvo što mi padne lapa, da, dogovorili smo se suprugo, ja daćemo ime sinu Rasim Ljajić. Zoran Kesić postaje otac, daću ime sinu Rasim Ljajić. Pa ko daje ime sinu Rasim Ljajić? Kao prvo to nije ime, to ime i prezime. Šta treba se zove sin, Rasim Ljajić Kesić? To Vesna Dedić-Milević? Ili ona kao se zove Mirjana Bobić-Vosilović? Ili ne znam ona kako se zove Jelena Bačić-Alimpić? Ja sam mojoj ženi rekao na svadbi, pred matičom, rekao sam, zadržiš li svoje prezime? U moju familiju nećeš ući. Tako i bi. E, a čekaj, sad sam se setio. Moja žena, jedno prezime ima. Ivana Kesić se zove. Ika je zovem ja. A sad kad pričaš o ulascima, izlascima, sad možda to nije mnogo... Yes. Ma ne, nije aktualno mnogo. Sjećate se, bila je, ali potrebaće, Boga mi, bit će vjerovatno na proleće ponovo ta priča ovim emigrantima koji su išli u Mađarsku. Pa s jednom prilikom pričao kako si ti ušao u Mađarsku. Je smešno da ispričaš šta posle priče o ženi? Vrlo rado, ima i dece. Deco, zapuži uši. Moja prva devojka je bila Mađarica. Aniko Feke. Ona je 74. godište, ja 76. Upoznali smo se u jednom mestu kraj Beča, na jednom kampu, 95. godine. Ona mi je bila prva devojka s kojom sam se ikad i poljubio. I odmah, i ono. Ali, mlad čovek, zbunjen malo, pa, hajde da priznam, Smederevska Palanka, i uplašen. Da li sam ja ušao u Mađarsku, da li nisam? Nije utvrđeno. Onaj, nisam posle Aniko Feke video. Da li još ne bilo fuke sa Aniko Feke? Ne znam. Podigla je zid. Kako? Podigla je zid. Podigla je zid, da. Eto, tako da sam ja tada možda još 95. zamalo ušao u Mađarsku. I tad je bilo zidova, hvala. Konačno dobitno pravac. Naravno, zašto tu stati? Moja druga devojka, a dobro, neće. Ovo je bio jedan mali detalj iz privatnog života našeg druga Zorana. Uvijek je lepo čuti. Priča iz vojske, koliko imam.
Ali, a dobro, ajmo malo da se vratimo na... Čuli smo ko te je zvao da komentariše emisiju. A ko te je zvao da se nudi za emisiju? Jel ima tih primjerka? Eto, primjera, tu su i ljudi iz Newsneta i oni učestvuju u odabiru gosti i tako da... Ima, najčešće zove Suzana Mančić. Ona... Pa... Jel možda Suzana Mančić u publici? Da li neko možda poznaje lično Suzanu Mančić? Onda mogu da nastavim. Ljudi, ja stvarno nemam ništa protiv. Čak mislim da je Suzana Mančić sve najbolje. Ali ona noću u mene zove. Ja sam oženjen čovjek. Šta meni treba? Znači ja, moja supruga je počela da sumnja. Ona, evo, mogu da vam pokažem. Ona noću zove, obično ja isključim telefon kad spavam, zato što nije prijatno. Dahće. U početku mi je malo imponovalo što ipak... Suzi zove, ali kasnije to... Ako slušam... Nemoj više. Naravno, pošto se ovo snima, ako ima kamere, ja... Možda je u gornjem domu, pa ne vidim. Želeo bih da ovom prilikom zamolim... Aman, Suzana. E, a... Pošto... Zavio sam se, nije zvala nikad Suzana Mančić. Pošto mi idemo i putujemo po celoj Srbiji, pa negde su ovdje na vlasti, negde je oni drugi na vlasti, primetili smo da u ovim gradovima gde su ovi drugi na vlasti, ne ovi prvi, ne ovi što imaju najviše rejting i tako dalje, da se oni uvek bore da budu nešto kontrolni gore tamo, razumeš? Evo sad ovi Smederevske Palanke, ovdje kako smo čuli, oni sad doće da plaćaju vantelesnu oplodnju, a Vumin opet gore u Beogradu, on sad doće kontra, on sad doće nešto da smanjuje neke te doprinose za porodilje i tako dalje. I sad ovi Smederevske Palanke, pošto potom moraju da urade nešto protiv ovih gore? Znamo, razumiš, non stop neki konflikti i opet taj Vulin, tvoj omiljeni lik. Porodilište Aleksandar Vulin. To majka više ne rađa. Večita inspiracija, večita, dok je raznoraznih Vulina, bit će za nas materijala. Ali bukvalno, dok radimo emisije, samo se pojavi na Tanjugu neki video što Vulin nešto kaže i mi odmah znamo da je to vest. Odmah kažemo, ej ljudi, Vulin je nešto rekao. Imamo head! Imamo vest sigurno, jer znamo da je nešto genijalno. Dobro, ali nemojte ni Zorana Babića da zaboravite. Ovo je ekipa ljudi koja je u stvari i napravila. Jer vi znate jednu... Zorana Babića. Jednu... Ko je stvorio Zorana Babića? Van telesno oplodnje. Evo majka. Ali ako vas ne mrzi, proverite slobodno na Google. Kad ukucate vazduhoplov, imate manje rezultata nego vazduhoplov kad se pojavi. Evo majke su to uradile. Ali, isto tako su rekli, dosta više nećemo njega da popularišemo. Tako, on čovjek prosto uživa u tome. Babića nije majka rodila, njega je vazduhoplov doneo, roda ga je donela. To je nemoguća pojava. Pa da, mi smo u jednom trenutku odlučili da ga ignorišemo, zato što je posle tih vazduhoplova imao još nekoliko tih njegovih lapsusa i u jednom trenutku izašlo još nešto, odnosno nije izašlo, nego mi smo, kad smo gledali snimke Skupštine, videli da je tu još izlupetao neke gluposti, ali smo na kraju rekli, ok, ovo je sad već malo preterano, očigledno čovjek pokušava da po svaku cenu bude u medijima i mi smo čak posumnjali da on to sve namerno radi. Tako da smo tu rekli, nećemo Babić u ovoj epizodi i tako, on se posle toga malo primirio. U jednom trenutku moraš da kažeš dosta tome. Ma koliko se on trudio dalje. Čekaj da pitamo grafu, on je neženja. Jel bi ti mogao da kažeš dosta njegovoj ženi tamo? Kad si je vidio na slici on. Kome da kažeš? Babićevoj ženi, kad si je vidio, jesi rekao dosta više. Ne znam kako izgleda. Niste videli njegovu? Tu može samo se kaže dosta u ekscentričnosti. Pa to, na to sam mislio. Ja nikome kažem dosta. Nenade, kakva je Babićeva žena? To nas uopšte ne zanima. Ono što mi tretiramo u emisiji su izjave političara, njihova nedoslednost, njihova, hajde ponekad i glupost, njihova laž, njihova patetika. Ko je čija žena mene apsolutno ne zanima? Je li tako? Tako je. E, što se tiče Babićeve žene.
Ja sam vidio tu ženu. Čuvaj. Šalim se, naravno nije ni primereno govoriti o privatnim stvarima i naravno svi mi imamo svoje privatne živote. Ono što nas zanima je, kao što sam rekao, dakle, izjave i onih koji odlučuju o našim sudbinama. Ali katastrofa može da se dogodi. A čekajte, koga više volite, Vučića ili Nikolića, predsjednik ili premijer, to mrtva trka ili... Pa ja ne mogu da ih delim, oni su svi kao moje deca. I Vučić, i Nikolić, i Dačić. Nikolić mrtva trka. Nikolić mrtva trka, zato što je on... Grobljanski fazoni uvek pale. Ne znam da li ste primetili, ali i da li pratite, mislim da čak počeo je pre 5 minuta ova utakmica vaterpolo između Srbije i Slovačke, četvrtfinale. Nedavno je bilo otvaranje tog evropskog prvenstva i zaključili smo da nikada niko na vlasti tako brže nije dobio zvižduke kao ovih što su bili. A ko je terao ministra sporta da uopšte pominje Vučića? Da. Znači, ljudima je dosta više, došli su da gledaju vaterpolo, pa mani me zahvaljivanja bilo kome, zvao se on Vučić, zvao se Pajtić, zvao se... Šta me briga? I normalno i treba da zvižde. Zašto da ne zvižde? Ali Vučić je dao dobro obrazloženje. Čuo njegov izjavu. A on je rekao da... Rekao, nisu njemu zviždali. Njemu nisu zviždali. Nije, pa nije bio tamo, jel ga neko vidio, nije ga neko vidio, tako da to ništa nije sporno. Pa da, a mali je bio, Siniša, mali, vaš omiljen lik iz 24. Bio je mali, ali nitko nije video. On se izmigoli se među redovima i ne primetiš u policke. Udo u jedan od stanova. Ali eto, zahvaljujući tim zvižducima, mi ćemo možda sutra saznati da li će biti izbora ili neće. Ali ima jedan čovjek koji će se vjerovatno najviše obradovati ako bude bilo parlamentarnih izbora, to je naš ministar odbrane koji definitivno onda neće biti smenjen. Gašić. Pa da. Vi ste stvarno malo sad, i da uozbiljim priču, ova ekipa redovno učestvuje na svim protestima ispred vlade Srbije kad se novinari skupljaju i prvi su, Kesić je prvi predložio da se bojkotuje neko ko na taj način se ophodi prema novinarima, što Kesić jednom prilikom reče, nije prošlo se tako odnose prema novinarima nego prema celoj našoj zemlji, prema svim ljudima, ali eto, Gašića, ko će sada Gašića da skloni kad je doveo Cecu u Kruševac? A onda da postavimo Cecu za ministarku odbrane. Ne znam, zaista to sa Gašićem, ajde sada da se ne vraćamo na tu priču, ali meni to je, eto, metafora ponašanja vlasti prema narodu, i taj jedan džiberluk koji vlada, i mislim da je Gašić zaslužio da dobije novu guzicu. I treba da ode, i lepo je što su Vučić i on drugari, ali mislim da je ta zatavka prekršaj, novu guzicu i čao. Goodbye Charlie. Goodbye Charlie, au revoir. Ajmo da probamo sada zajedno da... Otpevamo nešto. Neće, te bili kako lepo puno sala, te teramo sada. Nekako... Zašto pa narod voli da peva? Propevaće narod. Ko će, a? Proplakaće. Dobro, teo sam nešto drugo, ali nema veze. Uvijek ga zbunim. Krstarimo po Srbiji, taman Kulačin krene, a ja ga zbunim. Ajde, šta si hteo, reci? Ne znam, ajde nešto da mi njuz neka kaže za prvo. A vidite što ima maramicu ko Babić. A da, vidio sam od njega, da. Da, da. Samo što još nisam stigao da uradim ovaj, kako se zove, peeling. Mezoterapija. Mezoterapija, jeste. Kesiću, njuzoci, kako je nastala klin čorba? Pa ja samo moram kažem prego što ti kažeš, razlika je da emisije koje zajedno radimo, ovo je samo Kesićevo delo. Tako da u ovom slučaju ste imali ništa, znači svu slavu treba da Kesić uzme za ovo, tako da može se... Ajde, može, ako je mogo za nas, ja može za Kesić. Nagovarao sam ga da skuva klin čorbu večeras ovde, nije, skuvao je nešto drugo, ali evo sad da popričamo o klin čorbi.
Pre svega, najzaslužnija za klin čorbu je Rada. Rada. Aplauz Radi. Rada je bila i naša draga analitičarka u jednoj od naših epizoda i Rada me je pozvala da gostujem u njenoj emisiji, a sada Rada. I rekla je, ja imam tamo jedan punkt gde se kuva, možeš ti da kuvaš nešto, recimo klin čorb. Radina ideja je bila da ću ja kuvam klin čorb. Ja sam samo što sam uradio napisao recept za klin čorbu i poslao Radi, rekavši Radu, pročitaj recept. Ako misliš da je nešto preterano, da je neki sastojak višak, korigovat ćemo recept, nije problem. Rada je rekla, Keziću, dobar je recept, ali samo vidi ako možeš da izbaciš ono... Ajde da kažem i to. U jednom trenutku kuvanja čorbe, ja kažem, povremeno proverite kakvog je ukusa ovaj žuti bujon, i to su mi izbacili na RTS-u. Pa dobro, možda i nije korektno da ja kao gost tamo zezam bujkita. Eto, to je jedini sastojak koji nije ušao u klin čorbu, inače, moram reći, na RTS-u su mi obezbedili lepo sve sastojke, i meso su mi doneli, i onaj čekić za meso, i ja sam sam kod kuće napravio ovaj premijerski znoj, u narodu poznatije kao srpske suze. To sam od onog Jegera, sam samo nalepio Vučića malog. Eto. Tako da nema tu neke priče i ne treba sad ni prepričavati vic, klin čorba je ukusno jelo i prijatan ručak. A kog je ukusa taj vulinski prah? To je ludi vulinski prah. Da, to svako jelo, to možete malo da posolite prstohvat, to je ludilo. Svaki put je drugačiji ukus. To kad nam dođu gosti, to je potpuni šis. E sada, ovde pred nama vidite knjige, da? Više knjiga jel, istog naslova, to je knjiga koju je izdao Newsnet, oni su napravili pravu istoriju sveta. Znači ne samo Srbije, ima jedan deo koji se tiče samo Srbije, pa verovali smo ajde kad već dolazimo u Smederevsku Palanku da možemo da prikažemo i knjigu i da nešto kažemo o njoj, pa evo... Ali da prodamo možda nešto. Možda i prodamo neki primjerak 600 dinara, jeftiniji nego u Laguni, tako da slobodno ovaj... Pa evo, mogli bi da čujemo uopšte o čemu se radi, kakva je to knjiga i... Inače je treća na Laguninoj anglisti, tako? Ako niste među vremenom prešli na drugo mesto. U jednom trenutku je bila treća, sad ne znamo tačno. Ali sad je malo pala zato što je nije bilo... Nije bilo, ovo je drugi, premijerno drugo izdanje. Da, zato što postoje neki period desetak dana kad je raspored prvi tiraž da se nije prodavala, tako smo onda malo pali, ali ćemo se vratiti, nadam se da ćemo biti... Mislim, realno ne možemo povedimo Jelenu Bašić Alibić nikada, ali... Ko može? Ali pazi, mislim, jel sramota biti slabiji od Jelenu Bašić? Ona uskoro objavljuje drugi deo svoje trilogije, tako da do tad šta prodamo, prodali smo. Da, da. Pa ukratko da, knjiga, kako kaže, je prava istorija sveta, mi smo želi da mu... Jer stalno imaš te neke istorije, koja istorija je tačna, pa ovaj demantu ovog, pa onda ovaj demantu nekog trećeg, pa smo mi želi da stanemo na... put svemu tome i da napišemo pravu istoriju, tako da knjiga obrađuje period od Adama i Eve do kraja 20. veka, kroz naslovne strane novina, to jest te smo dam odgovor na pitanje kako bi istorija kompletnog čovečanstva delovala da je postojala žuta štampa, tako da ne znam, ona sada super prolazi, usudio bih se kažem da je zabavna, tako da slobodno prelistite i kupite. Mogli bi neki naslov da nam iz knjige, da nam slobodno odrecitujete, grafu, možeš? Ne znam, baš na pamet sve, znam samo... 90% knjiga. Pa ajde recimo ovako, samo ću naslove da pročitam. Znači, biblijski period, Eva sumnja da je Adam vara. Veliki savet Sumera odlučio da osnuje prvu civilizaciju. Počinje izgradnja Atlantide na vodi. Zvuči poznato. Ima i Demoisi obećaje vreme bolji život za dve najdalje tri godine. 590. godina prije nove ere, prostitucija je dalje jedini zanat. Mojsije obećao Jevrejima da će biti bolje za dve, najviše dve i po godine. Rekao sam. Za dve i po godine, ponovi to. Daj nešto malo. Nešto novije? Pa nešto novije, stari Rim, Grčka. Da, ajmo recimo, evo Grčka, Homer, ne vidim kako sam mogao da prepišem.
predstavljena maketa ruševina Akropolja, Atinjani uvode 13. platu. Sad ako pročitaš celu knjigu, niko neće kupiti. Evo recimo, Aleksandar Makedonski odbacio otužbe da je hetero, a Grci se htjeli da pridoda svom imenu prefiks bivša Trakijska republika. Možeš nešto iz srpske istorije to prikladiti? Da, da, da. Možeš. Majka Osam Jugović je ponovo trudna. Poslije reči Stevena Sremca, ne dite nekoj budali da me režira. I uskoro gotov koridor 10, 1500 i neka godina, ako se dobro sećam. A ovo bih smak sveta, 1537. godine. Da, imamo i ono, sudarila se oba automobila u Beogradu. I iskadar na bojni sagrađen pre roka. Čudak iz Tršića nastavlja da maltretira ljude da mu recituju. I Tarabići prevideli knjigu o Tarabiću. Naravno, osvečeno otvorene brze pruge Srbije, nekim deonicama brzina do 40 km na sat, 1892. godina. I tako dalje, i tako dalje. Interesantno je da... Interesantno je da imamo povremeno, pojavljuje se vest u svim epohama da je pola stanovništva Srbije funkcionalno nepismeno. Tako da to je neka vest koja onako i do dan danas se provlači. To smo samo onako istinitu vest ubacivali skupno. Inače, kad već pričamo o tim putevima, upravo ta ministarka je tiha patnja našeg druga Zorana, tako? Bilo nekih poziva, bilo... Misliš, gospođe ministarke, tako? Misliš na Zoranu? Pa... Nije tajna da postoji simpatija između Zorane i mene. Ona je mene zvala na večeru. Ali ja sam oženjen čovjek. Ministarka je držeća. Lepo se nosi. Milf, da. Nisam ja taj poziv na večeru shvatio kao neki poziv na decu za puši uši. Ne znam ni ja šta. Nego prosto kao eto malo da se vidimo, da pročaskamo. O čemu bismo pričali Zorana i ja na večeri? I njen suprug. Kakve veze ja imam da idem na večere privatne sa političarima i političarkama? Ne pada mi na pamet. Uostalom, mogu Janju da pozovem na večeru. Šta bih mogao da ispremim? Pre početka kuvanja, ukoliko već niste, obavezno si ga nabijte u zdrav mozak. Možda bude dobro. Dragi prijatelji, ovo je deo našeg druženja gde pružamo mogućnost da i vi postavite neko pitanje našim drugarima. Koje god, kakvo god pitanje, znači nemojte da se ustručavate. Bude bezobrazno. Samo da ne bude bezobrazno, evo što kaže. Tako da slobodno možete da prekinete ako ima neko da postavi neko pitanje, ako neko nešto zanima. To je ono, narod pita. Da, narod pita. Da, ono je bila ranije u neka srećna vremena, za vreme Slobe, bio onaj intervju gledalaca na Studiju B. Jeste, jeste, bilo je sad. Skoro je bio Vučić gost na prvoj, pa je bila ono prva pita Vučića. Nisam znao. Pa pravio pitu. Je li ima neko pitanje? Kako na, naravno uvijek ima. Ajmo. Slobe, kažete? Marko Dražić? Da. Molim? Srce nisi me da pokazuje. Pa nije. Ovako se pokazuje. Nije ni keba onda. Ovako se pokazuje srce. Ili kao što je keba po nazivu. Ovako je predsjednik Nikolić pokazuje srce. Jeste gledali ono kad je bilo kad igrao sa onom djecom? Je li ima pitanje? Ima, uvijek narod ima da pitanje. Je li imamo nešto da pitanje? Ima. Ako nema pitanja... Ja sam rekao malo pre da mi nismo doveli... Ima pitanje! Izvolite. Ali nema pitanja, a imam i odgovor. A da čujete prvo... Vidite da li je tačno, da, možda. Dobar, okej.
Kako? Zoran da, a zašto Kesić? Zašto Kesić? Ne, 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 da. Koji je odgovor? A recite. Pa Kesić, to su, naši preci su bili lopovi, secike se. Secike se i bio je prvi taj osnivač familije je bio Secikesić. Onda je tokom vekova koji su prohujali otpao taj Seci i ostalo je samo Kesić. A sad vi recite. Sad je Kešić. Kešić. Može Kešić, da. A ne, to je zbog banke, mislite. Ne, pustite se to. Nije sramota za radetore. Pa šta je trebalo da odbije bank? Kao tvoj preci. Pa tvoj preci. Nije sramota odraditi banku, što bi rekli moji Secikisići. Ako ima još pitanja, postavite. Narod, uvijek ima nešto biti. Gornji dom. Ima tamo neko. Ima neko. E, da, izvolite. Ja bih samo nešto da kažem. Ko napusti salu tako da mu zemlja raspočine? E, ne, ne, nemoj. E, a to je iz ranijih emisija. To je još iz Fire od Republike. Hoćete da kažem, secite li se Fire od Republike? E, reći ću vam koja mi je omiljena kletva bila pred reklame. Ali malo je bezobrazna. Mogu li? Može. Ko promeni kanal, crnac ga u anal. E sad, nije to... Narasno je, to je. Ma ne, hoću da kažem, možda nekom je to kletva, a nekom je to nada. Ima i oni, kako zovu, homoseksualac. Ne kažem da ima ovdje, ali... A ne možeš ni prepoznati njega uvijek. Kod nas na televiziji ima jedan homoseksualac. Ali on ne piše mu na čelu da je homoseksualac. On se lepo oblači, on tako ide, znate. Ali neću reći kako se zove. Ima li još neko pitanje iz publike? I nemojte me više o homoseksualcima. Kako? Kletvu. Ko promeni kanal, ja mu bio zet. Ja nisam baš bio skroz iskren kad sam rekao da nismo poveli premijera sa sobom. Jesmo. Zoran Kesić je premijer Čivješke republike. U Šapcu, to je jedna tradicija duga 50 godina, svake godine smo birali predsjednika, sad smo izabrali premijera. A da vam kažem, ja neću biti prost kao Kesić, izeš premijera bez ćevapa. Evo ga! Ajmo da naradimo Srbiju! Dame i gospodo, molim vas, pozdravite s velikim aplauzom Zorana Kesića, Marka Dražića, Nenada Milosavljevića, Viktora Miroslava. Hvala. Nadamo se da smo malo vratili osmeh na vaša lica. Da. Nadamo se da ćemo se gledati od marta mjeseca i preko malih ekrana. Nadamo se da ćemo na leto doći u Smederevsku Palanku, Bože zdravlje, ako ne bude nekih drugačijih okolnosti pa nas neko drugi ne pozove ovdje, jel? Kako je ovdje proleće, leto, kad sve na pupi, kada... Na vodi. Na vodi. Kako je? Je na vodi. Bez vode. A čuo sam da ste skoro bili i bez struje. Uveče ništa, šetaš ovdje u banderu lupiš, ništa se ne vidi. Pa ko je za to odgovoran? Ko je za to kriv? Ko? Vlast.
Dame i gospodo, dugo smo živeli u mraku. Red je da vidimo kuda idemo. Ovo dobro zvuči. Paolo Coelho, kraj cikade. Dame i gospodo, hvala vam najviše što ste bili večeras sa nama i pozdravljamo vas u svojim izgledima.